Nišlike i Nišlije, dragi Topličani, Vranjanci, Piroćanci, Leskovčani, Zaječarci, Knjaževčani, Paraćinci, Jagodinci, Kruševljeni i svi vi koji živite u ovom carskom gradu Nišu, hvala vam! Hvala vam što ste došli i što ste odlučili da jasno i glasno kažete da se u Srbiji neće kopati. Naši su preci baš na Ceru i Kolubari kopali rovove da bi odbranili našu otadžbinu Srbiju od okupatora. A sada taj isti okupator od nas traži da kopamo neke litijumske rovove i to još za njihovu korist. E, mi smo došli samo da im poručimo, da ih podsjetimo da kako su prošli pre nešto više od 100 godina, tako će proći i sada. Niš i Nišlije neće čutati i neće sediti skrštenih ruku dok naši zemljaci na zapadu Srbije se bore za bukvalno goli život. Jer svi mi, i zemljoradnici, i lekari, i prosvetari, i policajci, i vojnici, svi dišemo isti vazduh i pijemo istu vodu. Drage Nišlije, ne zaboravite da je mečka zvana Rio Tinto zakucala na vrata kuće u Loznici zapadnoj Srbiji. Da se sutradan može vrlo lako desiti da zakuca i na naša vrata. A možemo se odbraniti jedino tako što ćemo svi biti zajedno. Šta je bilo sa ozvučenjem? Jako nam je nestala struja. Tako da ćemo pričati ovako na baterije. Kako na baterije? Možemo i baterije. Možemo. Aha, eto je, nemo. Krenulo je. Sada ću zamoliti da vam se obrati naša prva govornica, naša mlada sugrađanka, apsolventkinja na Računarskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, Andreja Dikić.